ostavite like ispod videa. I subscribe na ovaj kanal ako niste. Jajajaj, good views, drogte, samo želim da javim. Ovo je snimana igra, ovo ne igram ja, nego sam snimio pa igram. I danas nema pozdrav osim za brata Velju, da pa čak, kako se uzove. Jaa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 
na jedan. Ja nam ja tako išao se na stolicu. Igram malo igricu. Igram inače po Boga ako nekog zanima. I tako čujem, ja zvonim i telefon. I taman me upišu po Boga. Jebo i mater, ja rekao, ej, baš ću se javim. I ono, ja kažem, alo, alo, dobar dan, dobar dan. Prebaro po neku prevesem. I ja, pa šta ću sad? Kaže, robu i kaže, robu iz Sjedinjene Američke države. Rekao, jebale te države. I onda sam krenuo na put. Bio put, prvo sam morao da mog ljuga išao. Imamo ih tako jedno 100 komada. Otišao ja sa žutim jugom do Beograda, na pistu. I tako krenuo ja, stigu u Abu Dhabi. Došao je o neke švajcarske firme tamo što ima. Uzo pokupio robu. Mećem u kutiju. I opet cepam za vetrom. A nego, pazi, ceo put, ceo let. Ovo, gledao me neki čovjek. Neki, ne znam, neki Albanac. Me gledao ceo put dok sam dolazio. I pratio me sve do švajcarske one, kako se zove, bre... Švajcarske firme, da. I onda u povrtku vidim kad njega, vidim rizore od juga. Inače, kako se zove, imam i jugu u Americi, ja reši. Imam, ovo vidim od reputu rizore, neki tamo me prati, isti taj čovjek. I opet sedam u isti avion, bio sad jednom mes, i sad sedao pored mene. Ja rekao, sad će mi jebi, će mi meći nešto. I onda, slušaj, nisu nas odvezli u Beograd, nego ovo neki, bilo nešto presletenje puta, mora se presjeda u Lopaniju. I onda je rekli, pokvarena, bio neki kurac tamo, je rekao, sad će mi sjebu i da me jebu. Taj Lopanac iziđe iz aviona, i onda kaže, molim vas da pregledamo što imate u toj kutiji, ja sam nosio to inače u ruke. U kutiju lajka kao 15 lajkovi krivim što je bilo u kutiji kako se ovo zove. Ja tako uzem, pregledam i rekao, malo vas izađete dok pregledamo. Ja rekao, sad i vidim nešto kroz prozorče, meću mi nešto kutiju. Ja rekao, šta mi meću? Ja uzem, onda rekli, provereno je, imamo sve dobro, to da kurci. I onda ja tako prekupam, inače tu nemam juga, tu imam golfa. Samo jednog imam u Albaniji golfa i ništa više. Ja tu uzim golfa toga. Ali nije moj, nego sa puta. Uzim tog golfa. Cepam ja za Srbiju. Kako se uzove. Ok, jebom mater. Nešto mi ja i taman izbadi, vidim neko atomski bombe. Jako, ma jebom je atomska bomba, ovo je neki dima, neke... bombe u kojoj da se ugušiš, ne sam neki krivak. Ja rekao, šta ću sad, ja uzem ovo i mećem, bacam kroz prozor. Usra se, ja živ. Tako i onda idem na... Tako, nisu mi gađali nešto, sve kao meni Albanci nešto u Albaniji. A na Kosovu su mi svi živi gađali. I onda sam mogu druga pokupio. Tu bio na Kosovu nešto, jebavali ga Albanci, nešto su htjeli. Nešto ga jebavali, stovi, ja ga uzem, pokupio ga. Sa ovog golfa i mi cepamo. I ceo put nas neka deca albanska nas gađaju sa kmenje. I ja rekao, e pa dosta neće da mi gađate više golfa. Iziđe ja iz ovog golfa, parkiramo se, vidim deca opet. Nisu vidjeli da smo se mi parkirali, opet uzimaju kamenje, ali nisu ovo, slušaj. I mi dođemo ovako, sve deci pošamaramo.
I oni su pametni, onda dođu Albanci, oni bre, oko 50 godina neki. I onda oni dođu s kamenice da gađu. E, ja rekao, e, pa dosta je, vadim po parku. Ovaj, vadim mašingan. I ovako udimo, ja i on, beše se zove Popović, da, Popović. Moj dobar stari drug Popović. Idemo ja i on, ovako uzemo, ja pun parku, on, mitraljez, ili šta već uzem, zaboravio sam. Uze, pucamo, pucamo, jebali smo i mater. Ja vidiš, samo čuš miliciju, mi bekamo odmah, prašljuju. Gotovo, Srbije sve to. I onda se mu dovezu, ja te, i onda, tako neću da dužim put, došli mi u Beograd. Tu nam nešto, neki nam tamo pretili. Nešto kao da pridam robu, došli, pretili nam, jebim i mater. Tako mi nismo znali šta ćemo. Pa mi lepo uzemo, ako nam toliko prijeti, mi im uzemo pogrešnu kutiju gde smo uglavnom držali one bombe dinamitske ili neku granaticu, nešto. I tako mi im predamo tu kutiju. Oni kažu, možete nastaviti, mi nastavimo, cepamo. I samo čujemo ovo vesti preko radija, tu neke čuje, kaže, e, tu neke ljudi poginuli neke bombe. Ja rekao, e, to im je to. Mi cepamo, mi dođemo tako i presetne nas jedan na putu taman. Taman dođemo u neko selo, zaboravio sam kaj. Tu smo bili pored Morave. Dođe mi i kaže, lik kaže, će nam predaš tu robu ili će ti dovedemo dva caranca da vas jebu u dupe 25 minuta. A ljudi, vi ne znate, niko ne može 25 minuta od crnaca da preživi. Te može da su belci, pa ajde, ali crnaca 25 minuta, to niko neće preživi, niko. Ja rekao, mi rekao, ne predajemo ovu robu. Cepamo, mi taman došli tu pred kuću, pred ovog, ja odvezu mog prijatelja kući, Popovića. Tako i dođu dva crnaca mi presvetli. Ja rekao, šta ću sad, da će mi u dupe ili nešto, tako nešto slično. I onda dođu, kaže, predaje robu ili će ti jebemo blizu pola sata. Ja rekao, gotov sam. Ne, mi spasa. Dođu, skida se. Rekao, skidi se. Ja rekao, gotovo, jebaće me. I dobro moj drug Popović zaboravio nešto u golfa. Rekao, samo da se vratim i vidio me, mene jebu dva crnca. Inače, nisu počeli da me jebu, nego ovo, pripremali se. Došli ovako, Popović uze mitraljez i pobija oba dva crnca. Rekao, hvala ti živio Popoviću, evo ti ovo što si zaboravio, idem u još 100 dinara. Kaže, hvala ti brate, ništa to. Rekao, ništa, spasim se mi život i osetim, a i meni duša nije tako. I onda ja cepam, dovezem robu, kaže, plati mi tako lepo. Kaže, a ne, nešto ne stalo, i ja rekao, ja sam se sjeba, nisam uzelo. On rekao, nema to u Srbiji, ima što na Bosni, u Bosni je jedan grad, na moru, zaboravio se kako se krivak išao, ja tako, i onda išao u Bosnu. Tako, ja sam inače sad išao sa juga mog crvenog, inače nije mi to najbolje ljugo, ima još bolje. Tako se ozajem, idem, ja tako cepam u Bosnu. Pokupimo to što nismo uzeli iz ovoga Sjedinje države, pokupimo to. U stvari ja pokupim, što kažem pokupim, kako se zove, uzem ja to. Neki bosanac me podnoli to, pa ja, u stvari moj, da, spratio sam da jedem kod jednog. Sad sam htio da pričam priču još staru pre 5 godina. Ovo je stara priča 30. I tako uzem ja taj bosanac, popriča smo, lepo. Uzeli ja i on, inače vodite i neki restoran, jedemo. Tako mi, onda ću do... I onda mi cepam, ja, u stvari ja cepam, za Srbiju dođu presetno me dva Hrvata. Nego ja rekao, aj neću ubijem Hrvate, da su Albanci pa bih ubio. Onda mi je rekao, šta to imaš? Ja rekao, imam nešto da stavu da prevesim robu. I oni rekao, predaj nam to odmah. Ja rekao, ne davam. I oni kaže, dobro, će ti dovedemo 3 centa. I ja
Pa nemo, molim vas, ljudi, ja imam pare, nemo sam, molim vas, dovatite. Ja rekao, će da ih dovatim, ja rekao, e pa neće, ja rekao, boli me kurace su Hrvati. Uzeo ja pištolj, ali nisam ih ubio, jednog u nogu, drugog u ruku. I opametili se, i onda su otišli. Ja tako uzorom prevezo, došao u Srbiju, tu Kruševac, donesu mu to, dadi mi pare na ruke, ne, evo ću kažem tačno, dao mi oko neki, beš oko 2.500 evra, tako ja cepam kući i to je to, gotovo priča, like i subscribe.